Dragi gledaoci, evo nas u Labudnjači. Načuli smo da tu stanuje i dolazi vikendom popularni pevač Braša i jedva čekamo sada da uđemo, da ga iznenadimo i da pogledamo u kakvoj on to vili živi. Pa dobar dan. Ej, otkud vi, što ste došli? Ma ajde, radim ovde nešto. Mi smo načuli da ste vi ovde vikendom u vašoj vili. Pa da, ali niste sad baš u sred sam posla. Mislim, stvarno mogli ste to malo da se najavite. Pa dobro, nemojte se ljutiti. Pa mi smo načuli prosto da ste vi ovde. Želeli smo da vidimo kako vi provodite vaše slobodne dane. Evo kako provodim, tu radim u polju. Vidiš, žuljeve sam dobio sve. Ajde kad ste već došli da vam pokažemo šta ima ovde kod mene. Na imanju. Možete, da, mogli biste da nam pokažete malo. Recite mi, je ovo sve vaše ili možda tu postoji nešto iza? Vidiš ono drvo tamo desno, pa ovamo na dole do Oraha, pa ovamo skroz do ove tu rečice, tu taj potok zove se Milojica Mali i dole do kuće. Sve je to moja porodična zaostavština. Vidite mi, ja sam malo zatečena sad momentalno. Zašto? Da se naljutite, ali ja sam očekivala ipak možda tu neki bazen, neka vila. Znaš kako, dete moje, to je bilo kad sam ja mlađi bio. Znaš, ja sam imao kuću, 3 bazena, 4 automobila velike, ali ja sam onda to shvatio da to uopšte nije za mene. Ja volim prirodu, osjetiš ti taj miris ovde. Da, baš osjetim. To je miris priroda, ne ove tvoje tu, šta si to stavila? Gianfranco Zola. Ali ublatnjavila sam se ovdje. Pa šta ako, pa pogledaj kakvi su ti nokti sređeni, ne može to nikad od tebe žena biti. Čekaj samo malo, tu sam zaoro, molim te, nemoj. Si bila nekad na njivi? Pa ne, nisam. Pa ni ne izgledaš mi ko da si bila na njivi. Pa stvarno nisam. 100% svinju si samo videla u knjizi iz biologije. Pa ako sam je videla. Ako si išla na biologiju, jel? Ne, stvarno. Ajde da vidiš svinju, ovo je moja svinja Cica. Moj komšija, zdravo komšija. Zdravo komšija. Komšija pomaže tu meni svaki dan. Svinja Cica upravo doručkuje. Ona se zove Cica po mojoj prvoj ženi. A šta ona to jede? Ona jede što jedu sve svinje, jede direktno iz Nemačke uvezene pomije. Pomije iz Nemačke, to je meni Neven preporučio od njegovog prijatelja koji se bavi proizvodnjom pomija u Nemačkoj. Znači, to je bila moja svinja Cica po mojoj prvoj ženi koja sad živi u Australiji, a ovde imamo moju kozu Milunka po mojoj drugoj ženi. Znaš, ja sam moje žene mnogo voleo, a sad me to ne zanima, sad mi žena mi više ne treba. Pa ste se odlučili za kozu i svinju. Je li ti hladno, dete? Pa hladno je, boga mi. A tako je na selu, znaš, ovako rano ste vi došli 6:30, je, znaš, ume tu da bude malo. Pa kako se vi grejete? Pa ja se grejem, cepam drva, viš koliko smo ja i komšana cepali pre neki dan. A grejem se i sa kruškom. Baš pekli smo krušku, ja vidite koliko buradi tu ima. 3 buradi kruške. To je ova prava domaća, čak sam i pesmu o njoj napisao. Ajde, pričesti se, dete. Ja ipak. Ajde, ništa ti reći. Nikak moj komšan. Jel' dobra? Kruška moja. Ne znam što da kažem. Krivac gradi i odmah te uradi. Ajde da prisednemo. Ovo da ostavimo ovdje, jel' tako? Da, tu je stočić. To je stočić. Evo, ja se izvinjavam, malo je nered, ali zatekli ste me sad. Cico, mir, Cico! Da, hoću sad intervju da dam.
Pa bilo bi lepo ako ste u A, mogućnosti. ne može se od vas bre živi. Ajde, kad ste već došli. Pa samo kratko, onako da te pitam, vidim da si ovde prilično u poslu. Ako možeš da nam kažeš kako napreduje tvoja karijera. Pa moraš da mi persiraš, pa ja sam stariji od tebe, dete dosta. Ja se izvinjavam, stvarno. Kako napreduje karijera? Pa karijera ide dobro, sad smo snimili novi kompakt CD, materijal treba da izađe tokom naredne polovine godine. Glavni će biti hit single Kruška, to ste čuli, jel tako? Da, to se sad već pojavilo na internetu, ja sad ne znam šta je taj internet, ali sam čuo da je to uopšte nije dobro što se to tu pojavilo. Kruška 30 gradi, odmah te udari. A zbog čega ste se baš odlučili na ovaj stil, da kažem, stil? Pa života? sve sam ja video u životu i te kao kafane, diskoteke, splavovi, šampanjac, cipele. I onda sam se odlučio za ovo, jer ovo je ono što nama nedostaje, vi mladi nemate pojma kako je ovde lepo. Recite mi nešto, vaši planovi oko nove godine. Da li ćete biti ovde u vašoj maloj seoskoj idili? Pa, još razmišljam, dobio sam ponude da idem u Düsseldorf da radim, da idem u Chicago i da idem u još jednu destinaciju, ne mogu sad baš da se setim. Ajde, odaj mi flašu ovo, molim te. Evo, sad. Hoćeš još malo da se... Ne. Nećeš. Komšo mi je otišao. Ajde. Kruška 30 gradi, odmah te udari. Da vas pitam nešto privatno, da li možda planirate treći put da se oženite? Nikad više u životu. 2 čira sam dobio od 2 žene, treći mi uopšte nije potreban. I nemoj to više da me pitaš, sad ću vas isterati odavde. Šta žena, stalno neke žene, ne treba mi to. Dobro, brašo, dobro, nemojte se stvarno ljutiti, znači evo stvarno mi ćemo iseći, nemojte stvarno samo da se uvredite nešto. A u redu je, sve ne bi ja mogu na tebe se naljutim, dete moje. Jel ti hladno? Pa hladno Hoćeš još mi malo je. da se zgreje? Ne, hvala. A jaka definitivno kruška, ne. vidim kakva je. Ne, sa kruškom. Ovo što smo uradili sa vama, ekskluzivno i mi smo zaista... Ekskluziva bre, vidi kakva njiva čovek. Hvala vam, Brašo, Ajde, mnogo na ovome. otpratit ću vas ja. Hvala vama što pazi. ste bili. Pozdravite mi sve tamo. Hoćemo ćete mi ispratiti. Hoću, evo Evo, biza. samo Može, pazi sad, opa, tu. Tako. Moje dete, ne znaš ti šta je. Selo. Boga mi, Pazi, jao, dete, nogu ćeš polomiti jednom. Hvala vam, Brašo, puno na ovom intervjuu. Zaista smo jako zadovoljni. Što vam se ne dopada, ne brinite, mi ćemo zaista istići sve. Dobro, ja se nadam, samo ne bih voleo da tu bude neki nesporazum. Jer vi ste meni dragi, pozdrav za sve gledaoce vaše televizije, naravno. Naravno. Da li možete jednu ekskluzivnu čestitku za novu godinu našim gledaocima? Naravno, svim gledaocima želim srećnu novu godinu, puno zdravlja, da je provedete u veselju sa vašim najmilijima. Pijte kruške, jedite prasiće, Bog vam pomogao, sve najbolje.